Danas ćemo raditi jedan dizajn. Koristit ćemo za izlivanje 3-u-1 clear gel. Pogledajte njegovu gustinu. Savršen. Pre početka ćemo staviti našoj Mari kiselinski primer na nokte i postavit ćemo šablone. Inače, dizajn je vrlo lak. Ostanite sa nam. Evo, primer se osuši, ja sam postavila šablon i krećemo sa izlivanjem. Badem nokte ćemo da radimo. Oblik badem. Sušimo ga. Evo, izliveni nokti su se osušili. Skidamo trake, šablone i idemo na oblikovanje. Inače, ovi šabloni su apsolutno divni. Znači, ovo ne možete da odlepite sa prsta, tako da slobodno možete postaviti na celu ruku. Ne brinite, neće da mrdnu, jedva ih skinem. Idemo skidanje lepljivog slaja i oblikovanje. Trusi. E sad, svi znamo za French gde bojimo vrh. Sad ćemo da radimo nešto drugačije. Bojimo gornji deo nokat na plače. I to radimo i na svim ostalim noktima. Evo, i boja se osušila. Skinut ćemo lepljivi sloj zato što treba da stavimo cirkone. Cirkone ćemo
staviti u nokat. A pre toga ćemo nokat zatvoriti. Znači idemo još jedan sloj. 3 u 1 clear gel. Evo, nokat nam je suv. Vi možete zatvoriti nokat i top coatom, mada obzirom sam ja radila gelom u boji, tu je bio veliki prelaz. Znači, bilo je oko milimetar debljine, jer ipak color gel i gel lak nisu isto. Znači, ako radite gel lakom u boji, vi možete nokat zatvoriti i sa završnim sjajem, top coat. Ja sam to uradila sa 3 u 1 clear gelom. Zatvoren oblikovan nokat stavljamo Beauty Nail Factory top coat, završni sjaj i vidite šta dobijemo na kraju. Kasnije ću očistiti nokat ispod, stavit ćemo i ispod njega završni sjaj. Da vidite kako to lepo izgleda. Sušimo top coat i ostanite sa nama jer to nije gotovo. Evo, naš dizajn je gotov. Ja sam i sa donje strane nokta stavila jedan tanak sloj top coata da bi vrh bio ovako kristalno čist. E sad, ukoliko stavljate Swarovski kristale, znate da oni nisu ravni sa jedne strane, znači ne možete ih spustiti na nokat i zalepiti, tada pravite rupicu na noktu. Ja trenutno kod sebe imam ove obične cirkončiće i njih ćemo samo zalepiti za nokat. Znači nema potrebe za bušenjem. Jer vidite, ovaj je s ove strane gladak i može lepo da legne na nokat. Stavit ćemo na još jedan. Malo drugačiji dizajn French. Ovo možete raditi sa kojom hoćete bojom. Kako vam se čini?